Za kraj karijere, Dinamo Sasari, onako čini se živopisno u stotičnom, da, reći iz prve ruke. I na kraju, da, kada budeš se prisjetio tih klubskih dešavanja, zašto baš tada kraj karijere? Spomenuo si delimično, ali nisi nam objasnio. Da, ja sam pred samom odlaska iz Bajerna, to je prva odluka nekako koju sam ja donio da nastavim negde karijeru, da uložim u porodicu. Da nije više bilo jurnjeve, iako sam to momente kad sam otišao iz Bajerna 32 godine. Da ne jurim više ni nešto da bi trebao, kao da jurim klubove i takmičenje, me zanima je presekao, u smislu ajde da uložim u, hoću da igram negde da će biti stvarno ono milina. I sad u razgovoru sa agentom, naravno, kažem, ajde negde da se igra jednom nedeljno. Možda pojima jednom, gde će ti jednom nedeljno, sad na kraj Bayern završuje tu sezonu, kakvi je, nema, kao nema da se zezaš. Stvarno, neko želim jednom nedeljno, pare nisu problem, prepolovit ćemo i ugovore i sve što treba, ne zanima me, ali ajde, bude jednom nedeljno, bude lepo, ko stvarno to hoćeš, stvarno. Ti, evo ti, ko sam, u principu, ja u tom momentu opet sam jedno od zvučnijih imena na mojoj poziciji u Evropi. I taj isti dan, ako ne i sutra, večer mu povežem. Zove me, imamo klub, pojavio se Dinamo Sasari. Rekao, znam Dinamo Sasari, ko je, šta je, su Sardinija, Italija, idealno. Rekao, to može, se kupamo malo da... I stvarno je bilo pitanje, kao, zaista to, čovječ, što ste ovdje? Pa rekao, hoću malo da igram, ali da imam stvarno vremena da se bavim, dobro, ližem sladole, da proštam sa ženom, da imamo decu, da mi stvarno bude. I da ono, se okupam, što kažu, kad ima. I može, jesi za? Preko, jesam, šalji ugovor. Pošalje on ugovor. Ja ga potpišem, provjerim, potpišem, vratim, u roku sat i po mene zove generalni menadžer Sasarija, koji je trener. Koji je to mali klub, kada je generalni menadžer trener. Kod Malina bio jedno i drugo, što i jeste. I kaže, Duško, ovde Federico Paschini, znamo, reko, znamo, Fede, kako si? Jesi ti stvarno, kaže, potpisao za nas? I reko, kako je to pitao, jesam? Ma kaže, ja nisam verovao ima. Stvarno si potpisao? I reko, jesam majke, nisam majke mi, reko, kako kažem na engleskom. Reko, kunem, sve potpisao sam. Pa kaže, što? I ja sam reko, čovjek, ovo ima zajebava, da izvinete, ne znam, u montaži ćemo napraviti. Čovječ, kako, što je? Pa kao, što ti izabro dođeš kod nas? Šta se desilo? Jesi dobar? Sve kako treba. A, i čovjek, ono, ispričamo se i spusti. I onda, njemu je bilo šokantno što sam želeo dođem tu. A, da bi to imalo veću, a to je bilo ne samo ostvarenje mog zamišljenja, nego i više od toga. Taj život na Sardiniji je prelep. To što sam ja zamislio i video, to je bilo puta dva. I stvarno mi se to ostvarilo. Da bude, ja sam mislio samo da bude dobro, ne da je bilo dobro, da evo i vama ovde predlažem, idite na Sasari, Sardinija, da je Sasari grad. Ljudi, to je fenomenal. To je ostrovo koje je okruženo kvarcnim belim peskom, ko što je ovo. I sve su plaže državne, divlje nije. Koliko od nas ovo, ili Budva, pa zakupe frajeri, puste suncovrane u vodi. Nema toga. Znači, staneš da hoćeš, kupaš se, sve je pesak i more je tirkizno plavo. Ili ideš i sada ponekad? Išao sam godinu posto kad sam završio, posao imam neku utakmicu s njima i to. Nisam, ali onda je izbila korona. Stvarno planiram da odem. To je u stvari destinacija koja je jako lepo povezana s Beogradom, onim Ryanairovima i ono, i toga ima. Uopšte nije ništa, nešto izlišno. Tako da je stvarno dobro. Proveo sam se prelepo i kako nisam produžio ugovor još godinu dana, imao sam opciju da ostanem još godinu s njima, ja nisam produžio, onda sam batalio. Stao sam s karijerom zbog pa nekog investiranja u porodicu. Želeo sam da mi porodica ima normalan život. Sve što sam pričao do sada, cijelo naše intervju pričamo o nekom lepom, ali nenormalnom životu. To nije svaki dešnji normalan život. To su ekstremno funkcionisanje, odsustvo jednog od člana, znači mene. Lepo je to, znači biti profesionalni sportista je jako lepo, iznimno lepo, to 0,01% se bavi tim i da zaradiš novac i da ostvariš svoje. Ja sam svoje snove živeo. Znači, nije sanje, nego ja sam živeo snove. To je neverovatna stvar kako možete ostvariti u životu, da imate, da živiš svoj san. Kakav god da je bio kratak, ja sam, ne da je bio san, da sam njega doživeo pola godine, dobio nagradu, ja sam godinama živeo. Da li, ljudi ne znaju, dok si živeo svoje snove, koliko puta nisi mogao da se nađeš porodici u lepim ili lošim situacijama? To je upravo taj deo, u većini slučajeva.
Ja ne mogu, ja mogu na prste izbrojim jedan i dva, da sam ja proveo Božić, Uskrs i Novu godinu sa ženom, pa sa ženom i detetom, pa sa ženom i dvoje dece. Nijedan rođendan, nijednu slavu, nijedno ovo. Bolest roditelja, smrt roditelja. Ne, nisam tu. Mislim, prolaze ljudi kroz to svašta, ja sam kroz to isto prošao. Ni zašto nisi tu. Ti si samo tu teren i loptu. E to su ta odricanja koje ljudi vide oni plus, ali tu takvih ima stvari koje ti te godine još nikada ne možda vratiti. Ja, svi mi nikad nismo bili ni po krštenjima, 18. rođendanima. Neke ovim, stvari se desi samo ne, jednom. Da. Tako je, ne možeš to nikad vratiti. A ja nisam želeo da te baš došlo na granice kad više ne želim da se takve stvari vrate. I želeo sam da učestvujem u životu moje dece. Starija čerka je tada već završavala drugi razred. 5 država promenila, 5 člana na turskom, i na nemačkom, i na engleskom, i španskom, i italijanski, i sad završim s Italijom. Ja bih produžio još godinu dana da igram da sam ostao u tom klubu u Italiji, ali pošto nisam, to je mi se opcija da imam Rusiju ili Španiju, da se vratim, ja bih se rekao ne. Na ona da uči opet neki treći jezik po redu, neće. Idemo kući. I to ja sam tamo imam 33 godine. I ugovore, i priliku, i sve. Ja sam odlučio da neću. Hoću da mi deca gule kolena, da voze bicikl, da spava drugarica, drug, da teram zetove od kuće, da su to neke stvari. I to se to im se dešava. Ne da nisam pogrešio, nego ne možeš verovati koliko sam ja srećan zbog toga. Ja sam jel sinoć... sustižeš danas razvoz na pa trening? Pa nemam ovaj, taj koncept, ne funkcionišam, nama je sve na peške, ali aha, i to sam radi razvozio. Ali mi je jako drago i luto to što sam opet, kažem, zamišljao treba tako da bude, tako i jeste. Sinoć sam opet sa mlađim čerkom, ležu u krevetu, spavao. Tako može, mlađi 8 godina. Sad im trebam, još koju godinu poslije, ne trebam, stariju više, maj, i ne trebam. Ali to je to, zbog toga sam i stao, to sam uradio i verovao sam i stvarno jeste bitno. Bitno mi je njihov socijalni razvoj, nego moje jurenje duhova, da ja dokažem kome, a šta bi što, ja sam sve dokazim. Igro i bilo mi lepo i ostvario svoje snove, dečačke i živo. Ajde, stanem kad je lepo, ne da... Dobro, uskoro ćeš rastirivati zetove. Pa vidi, počelo se već sa nekim porukama, slikama i ovo, tako da... Da, danas to ide drugačije malo, nije ono dođu na kapiju i to nego... E sad, još gore bre, ono, bolje kapiju da ga vidimo. Ovako ne znam ko je, kakva poruka više počelo, udvaranje preko ovih telefonskih poruka i svega, tako da... Tamo si imao fizičku kontrolu, ovako nema, mada zna. Dobar momak, lepo izgleda, vidjet ćemo da će biti. Vidjet ćemo da će zadovoljiti poslije. Ne se izgleda. Da.